¿Viste tú? Da li ti uši na gore stoje?
da li ima šuši kao slon, da s njima igraš babinka. Da li kada možeš ja se prebaći, da li kada je vrućina, ti zaštitiš se njim, da li imaš uši kao slon. Tati ćemo da kažem da ne te vodi da ti kupi bagnje, zašto ne ne šta je bagnje. Ne, jedinu falu sam mogu da... Možemo da se poklamo? Da. Da se da. Jo, jo. Da se. Vidim nešto. Ne, ne, ne. Ja sam petak na Petrovdan. Ko poko pa po po. Petak na Petrovdan. Yeah.
Наши бесы.
Ove su napravljene od njihovih crkva. Tako da, Maksime, Maksim mora da bude prvi, jer je ovo bila ideja za kućicu i za vrtić. Filipe. Ana, donesi mi. Donesi mi. Ti čuješ? Ma, tu ti kom, ti čuješ? A, dobro. Čekaj. Dođi, sedi.